jedno vreme slavno, kao oblak si prošla, mladost ti je divna. Vraćam ti se često u nekim dugim noćima, ti si sve to mesto koje ne staje očima. Prošla si, mladost ti je divna. Godine sve ulicom bez brojeva odlaze, vraćam ti se, ti si barka nojeva, ti čuvaš me, ni plime zle nisu me ugasile, još sam tu, ja mogu sve. E, da, to je sad taj trenutak. Dejan Cukić nam je stigao u studio, hvala ti Peđe na tome, hvala te što si to. Da, hvala veću, da. Stigli smo do još jednog predstavanja i evo sad da pažljivo sam slušala reči ove pesme. Koliko može biti na prvo slušanje ljubavna, okej, ali ovo mi je nekako neka priča posvećena Beogradu i našem vremenu. Da, pa nije pesma o mladosti, ali nije žal za mladost, već je oda mladosti. Oda mladosti, bravo. Mislim da je to naslovna pesma novog albuma koji se zove Ulica bez brojeva. Albuma koji uvek volim da prvo najprve kažem to da je bendovski album, da je to album. Da, sad sam te pitala, je li cijela ekipa tu, Spori ritam, Bendovski su tu. Dobili smo poruku, izvini što nisam došla, vezano za promociju koja je bila, beogradska, kad u sredu, jel? Ja sam dobila promocija za medije, za novinare i tako zvanično puštena u prodaju, u stvari, ploča, hoće kažem ploča, album i ovo je neko dinara. Pa ne znam, bila dosta ugače. Mi smo imali jedan, onako se kaže, best of album, jednu kompilaciju sa dve nove pesme pre 3-4 godine, ali pravi ono album ovako sa 10 novih pesama je bio 2008. Kako je gleda protiv, deki? Pa izgleda je tako što Dragan Mitrić, klavijaturista benda, on me je prvo nagovorio. Jednostavno, jednu vrlo logičnu rečenicu, mi nismo ljudi ovog vremena u kome se izdaju jedna po jedna pesma, nama treba album da bi odsvirali nešto što je baš samo za nas, kako me se svidi, super. I onda smo se okupili u Peđa, basista naš, Peđa Milanović ima svoj studio, on je producent albuma, Safet Petrov, gitarista, Sloba Jurišića, tu svirali smo uživo, ponovo je cijela album snimljen uživo i to je ono najvažnije. Pozvali smo neke prijatelje u pomoć, tako da, evo, ja sam radio većinu tekstova, ali baš ovaj tekst je pisao Nikola Čuturilo. Lepo. Tako da, i čim smo videli taj tekst, i Dragan prvi, a odmah smo rekli, a okej, Ulica bez brojeva, to je naslov albuma. To je naslov albuma. To je ono što nam treba i ovo, eto, mislim da je, na neki način, ja sam čak u svojim tekstovima na ovom albumu pokušao da uzmem neki lik, da uđem u neki drugi lik i da ispričam neku drugačiju priču, kako ja vidim. A mislim da su baš ta dva Nikolina teksta na neki način najličnija, opet, najbliža možda meni. I onome što ja osjećam upravo pre svega ovaj, jer ja mislim da to jeste, za mladošću ne treba žaliti, nostalgija dosta opasno osjećanje, ali treba držati situaciju tu sve da bismo bili ljudi takvi kakvi jesmo, upravo da nas ne bi mnogo menjalo vreme. A treba ostati mlad, da. Rekao si danas godina pauze između dva albuma, ali bilo je ovih pesama koje se vrti na našem radiju i dan danas. To je ovo Šanka do Šanka, Prava ljubav. Prava ljubav. Koji je ovaj album poredao, znaš ti uopšte? Ozbiljno, sad nekom i stalno oči kao da, ne znam prosto ni koji kriterijum da uzmem, jer mi smo počeli u vreme albuma kad je album bio... Album. Album, da. Ploča. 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 E, onda je bilo kao kompilacija neka sa tim pesmama, sad ima tu dve kompilacije, ima dva živa albuma,
Pa jedan onaj koji sam solo pesme Boba Dilana, kako ćemo njega da računamo. Tako da sam prestao da pokušavam da računam. Nije važan broj, da. Ima više od 12. Reci mi, koji se sad planuje, vidim da dosta putuješ, rekao si mi neformalno dalje razgovore ispred studija, da si bio u Zagrebu, da će i Kroacija rekao sam da se da, da, to je super vest, to je dobra vest, je. Da, kažem, to je pre svega onako dobra vest za naš lični osjećaj, jer ja, moja neka tada, tako kažem, solo karijera, mislim, karijera benda, Sporinita mi je počela baš ono pred raspad države i tako da, da ja na tom tržištu ne postojim na način na koji ovdje ljudi znaju, što ja kažem, i oni koji me ne vole znaju sve te snapove, ćemo bileti na koncertu, jer su toliko bile emitovane i puštane. Tamo ta karijera ne postoji i za mene pre svega potvrda kvaliteta ovoga što smo sad uradili, to što je Kroacija Rekord se odlučio da izda taj album na tržištu Hrvatske i Slovenije pre svega. A si svirao tamo, si svirao po regionu? Ne, da, ali u Hrvatskoj recimo sam nastupao samo kao gost, Bajgin gost, na nekim koncertima gdje obeležavao godišnjice postojanja benda i prošle godine sam pevao na koncertu Indeksa kao gost u dvorani Lisinski, međutim solo, odnosno Spori Ritam je svirao u Hrvatskoj tek ovog leta kad smo već imali neki dogovor završen na jednom festivalu u Slavonskom Brodu. Tako da je za meni jako drago, jedan divna ekipa sad radi u Kroacija Rekord, direktor Želimir Babogledac, koga ja poznajem naravno iz onog vremena i okupio oko sebe jednu mladu ekipu entuzijasta koja se dopala to što smo uradili i ima jednu divnu ideju da uz ovaj novi album daju i besplatno jednu varijantu kompilacije najvećih hitova, što je jako dobro da bi se publika tamo jednostavno upoznala. Bolje upoznala sa dosadašnjim radom. Izdvojio sam jedan tekst koliko vidim, Peđa, koji se žele da komentarišemo. Eto, kad smo već to kao Srbija, Hrvatska, Kroacija Rekord, Džoni Štulić ne izlazi iz medije, jako je čovjek koji pre toliko godina otišao, ali on je stvarno otišao, što bi klinci rekli, odjavio se. I začutao, jedino se pojavljivo kad je opravdano podneo tužbu protiv neovlašćenog objavljivanja njegovih pesa autorskih dela, povrede autorskih prava. Međutim, sad malo, zaista ja vidim i ovo sporadično što gledam medija i na javnom servisu i na drugim medijima i u Hrvatskoj isti slučaj, on se malo pa nešto pominje, uzimaju ga usta razni. Ti si među iz te generacije, šta hoće od Johnny-a? On sam ga kritikuju. Kaže, Johnny je kao što je bio. Kaže, danas je Johnny Štulić ogorčen čovjek, poražen i ljut na ceo svest. Često sirovi prost, zašto je on poražen, ako čovjek promenio život. Znaju, čujemo neke, ja prepostavljam da neke... Čujemo neke, ja sam izdano. Šta misliš na to tebe, da. Pisiraš Ivana koji ima, čini mi se, novu neku knjigu. Da, novu knjiga. Ja sam juče u Zagrebu bio na ručku. Između krajnosti se za ovaj, sa jednim novinarom hrvatskim, koji je napisao knjigu o Johnny. O Johnny, što je što je? Da, da. Inspiriš? Johnny nepresušna tema, ali on zaista čovjek želi da ga ostave na mir. U nekoj našoj posljednjoj pretnici koju smo imali u životu, baš to bilo kao. Uglavnom se ne vidimo na sličan način našu saradnju, ali ja pustim tebe. I to je to. Da, čovjek želi da ga ostave na miru, ja to poštujem i ja ne pričam više. Da. Šta si to zanimljivo pronašao? Pa evo, krenulo je u nedelju, videli smo svi premijeru ove serije grupe. Kako si njih da gledaš ovu novu produkciju, da je neće prvoga i sve? Ne, šta je to, ozbiljne serije smo očeo da se radi, da znaš. Da bolje izgledaju, da se ozbiljne radi. Jako su priče, da, glumci su dobri. Evo, baš ako ćemo da ponovno pominjamo Hrvate, evo juče u tom razgovoru oni pričaju, vidi, znaš, sve se vidi preko ploče. Ne, se vidi, pa naravno. Da, baš hvala naše serije, ali ja nažalost ne vredim tih svojih nekoliko života u toku dana i stvari koje radim, tako da ono televizije, nažalost moram da priznam da gledam Netflix, sam ukrčio i gledam strane serije. Znači, gledam u Netflix, dobro. Što si propustio ili ono čemu želiš da se vratiš? Prevodilački rad još uvek aktuelan? Jeste, to je ovaj, evo kad smo kod knjiga, Biti John Lennon, zato? Biti John Lennon je posljednja knjiga koja je izašla, koju sam preveo. To je biografija John Lennon iz pera čovjeka koji se zove Ray Connolly. Dobro. On je
britanski novinar koji se upoznao sa Beatlesima 67. na onom putovanju Magical Mystery Tour, kad su oni išli autobusom. On ih je pratio, prijateljio se sa njima i međutim, me je zanimljivo što on kasnije napravio karijeru i pisca, pisao neke knjige, neku beletristiku, ali je, setit ćete se možda, da vas ne opiram da imate dovoljno godina, 70. godina su bili poznati oni britanski rock'n'roll filmovi, Zvezdana prašina, David Essex. Sećamo se. Rekomo je čovjek koji je pisao scenarija za te filmove i bio dosta blizak sa Lennonovima, tako da je ova knjiga jedan pokušaj da se balansirano priča o životu Johna Lennona. Dosadašnje biografije su bile ili idolopokloničke, ili su bili pokušaj da se nekim skandalima omalovaži njegov život. A ovo je sad prava mera. Ovo je sad prava, to neko odluči čitati. Ali on je pokušao da se sa ljubavlju nekoga koja je Lennona dobro poznavao, da govori o jednom geniju, ali s druge strane da prikaže i da je umeo da bude nezgodan. Imamo samo toliko vremena da kažemo da li ono klasično novinarsko pitanje, ali što mi je potpuno logično i nameće se sad posle promocije albuma, to nešto Beograd, svirka s beogradskom publikom. To je ključna stvar koja je bitna za izlazak jednog albuma posle samog preslušavanja pesama, to je beogradski koncert, ja se nadam negde na proleće. Nema da previše rano. Ništa, ne. Tako da očekujem da najza taj koncert. Mi smo imali, posle one kompilacije koju pominje, smo imali najavljen jedan koncert i on su bile one poplave. Pa smo ga vozili, pa sam ja imao operaciju oka i onda sam ne kao ne vredi ovo. I sad smo čekali novi album i mislim da na proleće. Dejan Cukić i Spori ritam. Ljudi, puno vam hvala što ste ovoga jutra došli. Srećan put, donesi nam te utiske sa Van Gogove izložbe u Francusku da vidimo kako se tamo stvari standardizuju kada je muzeologija u pitanju. Bolje supruga dođe. A Milica će doći. Sad sam htela upravo da ti kažem, Milica će doći tim povodom. Ipak, puno hvala. Žao mi što imamo ovako malo vremena, pitali bismo te još to šta, ali umeđu vremenu pre nego što te pitamo, preslušavat ćemo novi album koji sada jeste i aktuelan. Peđo, hvala i tebi za vremenu koji se posvetio prelistavanju. Moramo da žurimo. Hajde da vidim šta nas sad deli već od narednog sadržaja. Da, špica, kao što reče mlađašnji Pejić, potom taj kratak EPP blok, a potom ćete upoznati jednu divnu damu koja je na funkciji vršioca dužnosti direktora Italijanskog kulturnog centra. Jedna divna saradnja između ove kulturne ustanove i pozorišta Madlenijana.